أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. أما بعد، kaže Allah subhanahu wa ta'ala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. A zašto oni ne razmisle o Kur'anu? Da je on od nekog drugog, a ne od Allaha, sigurno bi u njemu našli mnogo protivrečnosti. Zašto oni ne razmišljaju o Kur'anu? Mi imamo sad jedan mali problem sa mladićom u tom pitanju i sa nekim obrazovanim ljudima koji se ne bave islamskim naukama. Studirali su nešto od medicine ili bilo šta drugo i onda misle zbog toga što nešto su razumeli, zbog toga što su nešto razumeli od života, mogu da razumeju Kur'an i da razmišljaju o Kur'anu i da daju svoje mišljenje o Kur'anu i u Kur'anu. Kur'an jeste traži od nas da razmišljamo o Kur'anu. Šta znači da mi razmišljamo o Kur'anu? Razmišljamo o Kur'anu, to znači dosta stvari. Ja da bi razmišljao o Kur'anu, da bi ga razumeo, prvo što moram da imam jeste da znam arapski jezik. Da znam arapski jezik nije to zbog toga što sam Arapin, nego da znam arapski jezik jer je arapski jezik je jezik ove knjige. Ne moram da budem Arapin, ali moram da razumijem taj jezik. Mufassiri, muhaddisi, faqihi, naši učenjaci nisu svi bili Arapi, ali svi su znali arapski. Svi su govorili arapski. Imam Buhari nije bio Arapin, Imam Abu Dawud nije bio Arapin, Tirmizi, Nasai, Ibn Mađa, Abu Hanifa nisu bili Arapi, ni sam Abu Hanifa nije bio Arapin. Ali svi su znali arapski i svi su govorili arapski. To što nam fali. Ne moram da budem Arapin da bi razumio Kur'an, ali moram da znam arapski da bi razumio Kur'an. Kao što je ovdje, recimo, pravni fakultet. Studiram zakon, prava, idem na pravni fakultet da studiram srpski zakon. Ne moram da budem Srbin, ali moram da znam srpski. I nije to neka velika filozofija. Taj zakon je zakon ove zemlje, na ovom jeziku, koga studira mora da zna taj jezik. Kur'an je ta knjiga na tom jeziku, ko hoće da ga razume mora da zna taj jezik. Ne mora poraklem da bude Arapin i rekao sam ja i govorio sam uvek da Arapi od muslimana nema ni 20%. Manje od 20% od muslimana su Arapi. I više od 80% od muslimana nisu Arapi. Ali veliki naši velikani, učenjaci, muhadisi, mufassiri, faqihi, učenjaci, svi su znali arapski. I svi su govorili arapski i svi su dali njihova mišljenje na arapskom. To je prva stvar. Druga stvar, drugi uslov za razmišljenje o Kur'anu, to jeste da znam Kur'an na pamet. Ne mogu da razmišljam o nečemu što ga ne znam. Kako da razmišljam o Kur'anu ako ga ne znam na pamet? Učenje Kur'ana na pamet, hifz, da budem hafiz, to je prvi stepen na putu ka razumevanju Kur'ana. Nije zajedni kako se mnogima čini. Misle da ako sam hafiz, znači završio sam sve i sad mogu da ležem i završio sam obavezu. Ne, uopšte to nije tačno. Kad budem postao hafiz, znači počeo sam prvi stepen obaveze i razumevanje prema Kur'anu. Gazio sam prvi korak na putu ka razumevanju Kur'ana. Ako sam hafiz. Hafiz nije zadnja stvar. Hafiz je prva stvar. Prva stvar je hafiz. Kad završim hifz, onda mogu da krenem da razumem Kur'an. Ali ako nisam završio hifz, onda o čemu da razmišljam ako ne znam? Prvo što moram da znam, da bi razmislio o Kur'anu, moram da ga znam na pamet. To je drugi uslov. Ko ne zna Kur'an na pamet, šta da razmišlja o njemu? Ako ga ne poznaje, ako ga ne zna na pamet, o čemu da razmišlja? Kako da da svoje mišljenje
ako ga ne zna na pamet. To je jedan mnogo ozbiljan uslov. Posle poznavanja arapskog jezika je učenje Korana na pamet. To je drugi uslov. Treći uslov da zna hadis Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I hadisi Božjeg poslanika nisu jedan i dva i tri i četiri. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je živio kao Božji poslanik 23 godine. 23 godine. I on je govorio sve to vreme, 23 godine čovjek priča. Nauči ljude, drži hutbe, vodi molitve, vodi rad u džamiji, u kući, na pijaci, na putu, na putovanju, kod kuće i tako dalje. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je govorio 23 godine. I možemo da zamislimo da mi kao muslimani imamo obavezu prema tim rečima da ih znamo. Jer svaka reč od njega za nas je zakon. Moramo da znamo taj zakon. 23 godine čovjek priča sve vreme. Plus, on se ponaša. Njegova praksa za nas opet je dokaz. Znači, praksa čovjeka za 23 godine i govor čovjeka za 23 godine. Koliko tu su hadise? Koliko hiljada i hiljada hadisa? To nisu uopšte sitna stvar ili sitan predmet ili nešto nebitno. 23 godine čovjek priča i radi i živi i putuje i tako dalje. I moramo sve to da znamo, da bismo bili učenjaci. Da posle toga kada stečemo taj stepen znanja, onda možemo da pređemo na tome da razmišljamo o Koranu. Tim ljudima Allah subhanahu wa ta'ala govori. Što je dokaz toga da Allah govori i priča tim ljudima koji znaju jezik, znaju Koran na pamet i znaju hadis na pamet? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u sljedećem ajetu, alejkum selam. Kada saznaju za nešto važno, a tiče se bezbednosti ili opasnosti, nešto je bitno važno, oni to razglase. A da se oni s time obrate poslaniku, to je dokaz. I to je suština. Kad se nešto desi, mi ne znamo, onda vraćamo do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A da se oni s time obrate poslaniku, ili sad nema poslanika. To je bilo za vreme poslanika, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio živ. I ashabi bilo šta da se desilo sa njima, oni su došli kod njega i pitali su ga. I to je bilo mnogo lakše nego sad. Hoće da se razvedi, ide kod poslanika i pita ga za razvod. Hoće da se oženi, ide kod poslanika i pita ga za razvod. Hoće da klanja, ide kod poslanika i pita ga za namaz. Mi sad hoćemo sve da radimo i nemamo poslanike. Šta da radimo? Jer gotova naša vera umrla sa poslanikom. Kad je umro poslanik, nije umrla sa njim. Šta kaže Allah subhanahu wa ta'ala? I da se oni s time obrate poslaniku ili predstavnicima svojim. Predstavnik Islama su muftije i sudije. Dva zvanja, dve titove. Muftija i sudija. Muftija je onaj čovjek koji učio to što sam rekao od Korana, od jezika Korana i hadisa na pamet i daje fatve. I njegove fatve za nas je dokaz. Ja kao običan čovjek koji ne znam šta Allah subhanahu wa ta'ala hoće od mene, ne mogu da njega pitam direktno, jer nema Džibrila posle poslanika Muhammada sallallahu alejhi ve sellem. I kad je došao Džibril kod poslanika alejhi sallam zadnji put pre smrti, rekao mu je, Džibril je rekao poslaniku, kaže, to je za mene zadnji posjet od dunjaluka. Završio sam. On je dolazi uvek kod poslanika i Muhammad sallallahu alejhi ve sellem je bio zadnji poslanik, znači ta posjet je zadnji posjet ovog dunjaluka. Završio. Pa ne može da pitamo Allaha direktno jer nema Džibrila posla poslanika. Džibril je otišao, nema ga više. Sad, onda šta da radimo? Idemo kod predstavnika. Koji su predstavnici? Ima na dva načina predstavnici u islamu. Ili islamske sudije, ili islamske muftije. Islamske muftije nije muftije sad kao što je muftija u to vreme posao, titula, neke hijerarhije, nego muftija je onaj čovjek koji ima to nivo znanje što sam rekao i može da da fatvu i njegova fatva je prihvaćena.
Drugi predstavnik je sudija. Sudija u islamu, islamski sudija, mi muslimani nikad iz početka islama do pre oko 200 godina. To je jedan dodatak o islamskom zakonu, o islamskom šerijatu. Znači od početka islama do pre 200 godina nismo nikad imali zakon u smislu islamski zakon kao što je sada zakon član 1, član 2, zakon o strancima, zakon o trgovini, zakon o i tako dalje. To nikad nismo imali. Nego imali smo čovjeka koji je bio učen, alim, veliki alim, i taj alim, učen čovjek je stavljen, angažovan za sudiju i on je sudija. I on sudi prema svom znanju. On sudi prema svom znanju. I taj sudije što je bio angažovan za sudiju tamo i vamo i na sudu i tako dalje. On nikad nije imao zakon u smislu da ima sad kao što je zakon države i otvori zakon i gleda šta je čin, šta je zločin, prvi član, drugi član i sudi prema tome. Ne. Nego taj sudija je učio Koran na pamet, učio arapski jezik na pamet i učio fiqh i aqidu i šarijat na pamet i sudi po tome. Ako je ovdje i bila jedna podjela da su islamske zemlje, što su bile islamske zemlje, su bile podeljene prema mezhabima. I svako područje, svaka zemlja, svako mjesto je bilo poznat po nekom mezhabu. I ovdje sudije su bili Hanefije, jer ovdje je bio poznat hanefijski mezhab. I sudije koji su bili ovdje, tako je bilo. Svaki sudija, on zna hanefijski fiqh na pamet, zna te obične knjige od hanefijskog fiqha što mi učimo svaki dan. I po tim knjigama on sudi na sudu. To je njegov zakon. Po tim knjigama o fiqhu on sudi o trgovini, o braku, o razvodu, o politici i tako dalje. Nije imao zakon. Prvi koji je stavio zakon, taj zakon je stavljen pre oko 200 godina, znači 100 godina pre kraja Osmanske imperije. I pre toga muslimani nisu imali zakon. Ovi predstavnici, sudije i muftije, oni daju fatve i oni daju odgovor i njima mi se vraćamo kada hoćemo nešto da znamo. I Koran nije rekao kad hoćete nešto da znate, otvorite Koran i da ćete naći o njemu sve. Evo Koran, nađite o njemu sve, nema sve u njemu. Ima sve u njemu u smislu da je Koran dao neka opšta pravila i o tim pravilima mi studiramo i učimo i razumemo neka propisa. Ali koji su ovi ljudi koji razumeju ta pravila i razumeju Koran? Koran nije rekao idete na Koran, nego kaže idete kod poslanika, ako nema poslanika idete kod predstavnika. Koji su ovi predstavnici? Oni su ovi ljudi koji su znali taj Koran na pamet, znali su jezik, znali su hadis Božjeg poslanika i prema tome, prema hadisu, prema jeziku, prema Koranu, oni daju fatve i njima mi, kod njih mi idemo i tražimo odgovor za naša bitna pitanja. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam da korisno znanje. Allahumma taqabbal minna wa qbalna bi sirri al-Fatiha.